Kao direktor novoosnovnog reprezent sistema mogu da kažem da je lepo imati u grupaciji Reprezent Communications, agenciju koja 6 godina za redom postiže najbolje rezultate u Srbiji i u ovoj našoj grupaciji komunikacijskih agencija pravi je izazov da i naše druge agencije krenu tim putem. Ja se nadam da će i ostale članice ići tim tempom i na taj način se razvijati. Kao dobitnik ovih silnih nagrada na tabuovom događaju, mogu da kažem da je stvarno bilo za ovih 10 godina izazov napraviti ovakav biznis i ovakav posao. Mene lično, a to bih voleo i da sve naše mlade kolege bude zvezda vodilja, ideja vodilja, misao vodilja, ono što sam ja imao, a to je znanje, vizija i hrabrost da se ispuni san koji svaki čovek ima pred sobom kada krene nekim poslom da se bavi. Meni se eto to sve uklopilo, desilo i srećan sam zbog toga i nadam se da ćemo nastaviti svi zajedno tim istim putem.